se sviđa. Ne to, nego te prži, te stavlje tamo, na kraju sve to peri. Najgore mi je, ne znam tebi, Monika, najgore pranje u kući. Najgore. Meni je lako spremiti, ali kad moram perem sudove, e to mi je da bi bio samo neki perač sudova. Imam ja mašinu za pranje sudova. Pa imaš mašinu. Da, puni mi očas posla. Ja sam još tri mašine pored jedne mašine. Tako je. I još isperi sve to. Ja oprava, dok sve to isperim, stavim mašinu, ja već oprava. Jeste. Upravo si. Moramo malo prvo da se izjadamo onako ženski, pa da onda krenemo. Da se smijemo i da pravimo kao da ništa bilo nije. Što nam praviš lepo, Monika? Danas piletina sa blitvom ili spanaćem, ako ne možete nađete blitu. Znači, brzo, lako, jednostavno, nema prljanja sudova. Svi od toga smo krenule. Tako je. Jedna činija vatrstala ili neki pleh. Uzmemo piletinu, začinimo. Doperem prvo ruke. Kreni. E sad ovako, Monika je već bila kod nas. Kad si bila prošli put? Prošle godine, ne znam, datum tačno. A dobro, datum. Prošle godine. Prošle godine. Da, Zlatni tiganj na Instagram profilu. Možete da je nađete. Pogledat ćemo mi svi zajedno posle. Ali ono, pravi. Što je sad zanimljivo, vidjet ćete. Meni je vrlo zanimljivo i vrlo drago. Šta radiš sada? E, mešam beli luk i kari. To može, a i ne morate. E sad, pošto se to dobro slaže, ovo nije obavezno, znači. Ako ne volite, to se ne računa. Ali da bi bilo malo ukusnije, može da se doda. Okej. I sad to da ne bi parče po parče, brzinski znači je ručak. Ja ću rukama i kući radim rukama. Imam rukavice, ali... Sad smo ovdje kao od televiziji, pa ne treba. Sad smo, da. Znači, stavila si malo karija i malo belog luka. E, sad ću da začinim to. Kakav ti je ovo? Ovo ti je so? So, da. Kakav ti je ovo so? Ma, obojena kao neka morska. To mi je sestra donijela iz... To malo začinim. Ljubičasta. Tako je. Još. Dosta. Malo bibera. Malo. Jao, što je slatko, to je nekad bilo. E, sad to sve izmješamo. Pa se sećate ovoga, odakle ti? Od mame sam to dobila, staro je baš. Pa kako ne? Koliko i ja godine imam. Ma znam, ovo je starije od tebe, ja da ti kažem. Pa da. Joj, nekad je bio i mlin za kafu. Ovakav, jedan veliki. I nikad neću zaboraviti kod bake u lici i onda... Pošto to treba ovako da vrtiš, dok se ne samelje, onda svi u krug tako to vrtimo i svi se umorimo. I nažuljamo ruke da bimo žuljeli svi. Da, predivno. E sad, pomastila sam, ovo može ulje, mast, šta god. Ti si stavila mast. Tako, ja sam stavila mast. Dobro. I sad slažemo ovako piletinu koju smo začinili. Slaže sve tu. Tako, možete da prepržite, ali sad brzinski ručak spremimo da nema prljanja. Znači, danas vam se ne kuva, ne radi ništa. Umorni smo svi s posla. Znači, sve u jedan pleh i u rernu. Upalimo rernu na 200 stepeni. Znači, ništa, nisi ovdje pržila pre toga. Ništa. Šta ti treba? Kašika mi treba. Kašika, naravno, izvolim. Znači, može da se preprži malo piletina u tiganju, ali ja to ne pržim, jer ja uvijek već to nešto žurim i ja bi samo nešto na brzinu. Bravo. Evo, brzinski ručak. E sad, premazujemo, možete, ovo je pavlaka, a možete krem sirom ili šta vi volite, to stavite, ali opet, kažem ja šta stavljam. E sad, ovdje ima spanać. Ti stavljaš ovaj koji je bio zamrznut, ali može i ovaj sveži isto tako. Naravno, sveži. Od prilike koliko? Pa ovdje ima ono pakovanje 500 grama je bilo. I sve staviš? Sve stavim, ali idem dva reda slažem, kao. I bukvalo kao da si malo umuljala tu pavlaku i spanać, dobro? Da, ali ajde sad kao da ne muljam sve, nego da se lepo vidiš da sam stavila. To, malo kačkavalja. Malo kačkavalja i opet sad stavljamo piletinu. Tako je. Ovdje ne može biti jednostavnije. Bukvalno, a opet ekstra ručak, zdravo, brzo. Vidi ti, Moniku. A i da zamaskiramo da bi deca jela, tako da... Tako je. U spanać ide beli luk, tako da nije loše što si stavila tamo. Tako je. Malo belog luka. Opet sad premažem pavakom. He, a brza je ko moja. Ne sam mišljala ni da je pitam. I onda posle toga ide opet spanać. Tako je. Pa opet kačkavalj. Tako je. E, a pogledajte na Instagram profilu, ovo je porodica. Tu su mi deca, da. To su mi dečica koja nikako ne mogu da ih slikam sve zajedno. Zašto? Pa neće da se slikaju. Ja sam htjela danas da povedem ove starije, one kažu nećemo više da se snimamo, ovi mlađi... To je to sad pubertet i sve to. Tako je, a ovi mlađi ne bi mogla ni da pričam, svi bi bili kod mene jer su stidni. Jeli? I onda šta ću, ja dovela sve krvu. A, dobra je! Drugi red spanača, pa ide opet kačkavalj, jel da? I opet kačkavalj. E, to.
Da vidimo, zato sam rekla na početku, ima nešto vrlo interesantno što mi je mnogo drago. Ljudi tako kada nam dolaze, dovode decu, mame, prijatelje, sestre, braću i sve ostalo. Ja ne znam da li je neko do sada doveo, jeste jednom, dva puta možda, sve krvu. I to mi je posebno drago. Dobro nam došli. Hvala lepo, hvala. Bolje mi se. Kako se zovete? Radmila, Rada. Rado, gospođa Rado, kako to da vi imate takav odnos da evo zajedno dolazite čak i u emisiju? Pa imamo takav odnos. Od prvog dana je takav odnos među nama, neko poverenje, dopunjavanje. Ne znam šta kako. Ne živimo zajedno, pa možda zato. Pa ne živimo zajedno. Ima i oni koji žive, ne žive zajedno. Ne živimo zajedno, ali smo vrlo često zajedno. Tako da, da. Jel uskačete u pomoć kada treba kod deca? Naravno, naravno, evo može to i ona da kaže. Kad god zatreba, tu sam ja. A ja sam mi dovoljna, ne kaže samo da joj dovodim decu da mi čuva. Ja reko, ajde sa mnom kod Nataše. Da ne vode da samo čuva decu. Tako je, reko, ajde sa mnom kod Nataše da mi da. Dobro, evo smo čuli s jedne strane. Šta bi ti rekla, koja je tajna tako dobrog odnosa među svekrve i snaje? Pošto snaje, mi znamo da budemo nekada, jednog dana ću biti svekrva i to dupla, ali sad sam samo snaja, znamo da budemo, mi najbolje znamo šta oni znaju, mi smo moderni, novi načini, ne volimo da slušamo ni oko hrane, ni oko neke bolesti, ni oko koje čega. Kako se vi tu sad? Pa znate šta, moja svekrva, to je i do osobe, ali ona je stvarno se ne miješa nam se uopšte u život. Ona kaže svoje mišljenje i šta ona misli, a mi možemo da je saslušamo ili da usvojimo to što nam ona predlaže ili savjetuje. Znači, žena nam se ne miješa, niti pametuje, ništa. Ona će kaže, pa dobro, ako vi tako mislite, i to je to. Ali nije ona je dobra osoba. Stvarno, mi se slažemo, ja kažem, voli me više nego moja rođena majka nekad. To stvarno kažem i stvarno to jeste tako. Bukvalno u svakom smislu. E, Monika, te cipele ti ne valjaju, moraš kožan da kupiš. Evo ti pare, idi kupi cipele. Znaš, nije ono, onda je čak u jednom trenutku moj muž bio njen sin, ljubomoran, pa sad se njoj daješ, šta ću ja? Do te mere je bila. Do te mere je bila stvarno super. Mislim, ne sada ono ja neću da kupim, nego ona u tom fazonu stvarno prema meni ne odvaja ni od mene, od svoje ćerke, koju ima ni svojih sinova. Stvarno smo ono, ravna crta što se tiče i ljubavi, i pažnje, i poštovanja, i svega. Tako da... Pa to je baš divno. Znači, polazi negdje od vas, a ste naišli i na dobar odjek i kod snaje. Tako je. I ona je takva osoba da smo mi stvarno od prvog dana našli zajednički jezik. Eto, da stvarno lepo u svemu se dopunjujemo, u svemu se nalazimo, mislim, jedna drugoj. Bilo savjetima, bilo nekom pomoći, bilo je... U svakom pogledu. Da, ali ovo mi se zanimljivo što je sada rekla Monika i vi kažete mišljenje, ali ne pametujete ako hoćete da prihvatite mi, ako ne ništa. Znači, to je možda isto način. Pa jeste, da vam kažem nešto, vremena su se promenila. I oko deci kad je bilo, ja mislim, kad sam ja rađala decu, ja sam i radila s decom novorođenom, ali nije više isto ono što je bilo pre 30 kusur godina i sada. Nije isto. Onda kažem, ja sam tu za svaki savjet, za sve što vas interesuje, sve što vam treba, pitajte, zovite. Sama ništa ne pametujem, znači nekad nešto kažem, ali kažem to je moje mišljenje, a vi kako hoćete. Ali vi ste sad zanimljivo rekli isto, u moje vreme je bilo tako, ali 30 godina nešto se promenilo. Ali mi često, ako stariji pomislimo da je to vreme bilo najbolje jedino i da ništa pametno više nije proizašlo, ali vi ste spremni da učite i na ove stvari i da prihvatite. Jeste, izmenilo se mnogo toga, mnoge su stvari drugačije i naravno koliko očekujemo da oni prihvate nešto ono staro. Tu sam, ja polazim od sebe da i mi prihvatimo ono što... Nešto novo onda. Nešto novo, ono što je bolje. Tako je. Ono što je bolje. Iz jednog i drugog uzemo ono bolje u stvari. Tako je. Jer nijedno i drugo nije samo dobro ili samo loše. Naravno, naravno. Baš je lepo to slušati sada od vas dve, da znaš. Volila bi da bude neki dobar primjer. E da, šta sam u stvari zaključila? Da recimo, ako sam svekrva, da li ću gledati isto svoje dete i to koje je ono dovelo. Odnosno, kada tom drugom koje je moje dete dovelo, ako mu zameram nešto, može dobar način da se preispitamo da li bi to isto zamerila svom detetu. Pa ako ne bih, zašto onda zameram tom detetu? Je li to možda dobar način? Pa jeste, naravno da je tako. Ali još jedno nešto da vam kažem. Ja više se zamerim sa svojim detetom, više u konflikt, mislim u konflikt. Pod znacima navoda, naravno, nije to sa mojim sinom, nego sa snahom Nazer,
lakše nađemo ovaj kompromis. Kompromis, da. Što je vrlo retko, baš neverovatno. Da. Jer i ti si rekla da imaš nekad osjećaj da te voli više nego tvoja majka i vi kažete da se lakše dogovorite. Svaka čast, baš te odnači otvorenog i srca i duše do kraja. Da. I bez nekih kompleksa, frustracije. I ovo što sam rekla malo pre, kada smo svekrve pa gledamo snaje, i za snaje važi isto. Da li bih svojoj majici zamirila to što zamiram svekrvi? Možda je to način onda da znamo da li smo ispravne ili ne. Tako, jel da? Tako. Mislim, ja ne mogu to da sudim jer mi ne živimo zajedno. Pa sad ne mogu ja da kažem, e, to ti znam. Mislim, mi se, viđamo se svaki dan. Ali bukvalno svaki dan samo pa što ne spavamo. Da, ali ono, nismo tu. Možda bi meni smetalo ili njoj što ona neće nešto, a ja je sad neću da ne zaperem. Ali to je normalno. Sudove, znaš, kad si u kući sa mamom svom pa zameraš e nešto. E to, a hoću da kažem, nju ženu baš briga. Ja se uopšte ne stručam da će ona doći da li meni sređeno kući. Pa ti ne trčiš da moraš da. Ne. Kod mene kad je kaos, kaos. Baš me briga ko došao, ako je došao, došao je zbog mene, a ne kako mi je dao, mi je sređeno, a takvi ljudi mi ne trebaju. Mislim, tako je. Robujemo nekada nebitnim stvarima. Ali ona, i kad je nered i nešto, ona to preskoči. Ovako, ko da je sve sređeno? Pa deca su tu. Ma, naravno. Pa deca te dođu i kod nas, oni imaju tu igračke, sve imaju sve, uzmu i prosipaju sve. Oni kad ne, kažem, ostavi decu. Tako je. Bogu hvala da ima ko da prosipa igračke i da pravi lom. Ma, to je to. Baš lijepo, da. Pričate sve da. Tako životno. Da. A ne ono sve pod konac kao da nema žive duše. Tako je. E, sad da se vratimo o kuvanju. Baš mi je drago što vas je dovela Monika sada ovde, vaša snaja kod nas. Da nije samo da čuvate decu. Hvala, hvala. Evo, ovo je gotovo. Ovo je gotovo. I ide u rernu. Tako je. Duže smo pričale nego što smo pravile. To su vam žene. Može ovdje isto. Pazi, pazi. Ovdje imaš sa strane. Mislim da ima, trebalo bi... Eto ti je sa strane, pa uzmi. Peče se na 180 stepeni. Koliko dugo? Pa dok ne bude gotovo. Pola sata, 45 minuta. To vam je domaćica nakon četvoro dece. Znači, pola sata, 45 minuta, zašto je svaka rerna različita. I sad ne mogu da kažem... Jeste, i na pamet. Sve već radiš odavno. Tako je, to je tako. Iskustvo i kilometraža. Tako je, nož samo. Nož, evo ga. Može. To je tu. Može. E, da probamo. Kad je ispečeno, kakvo je, opa, evo, samo tražim neki... Evo ga. Može? Može. Ovo se dobro izgleda, pazi. Evo ga. Znači, niti jednostavnije grecrta, niti bolje izgleda. Nikakve filozofije ovdje nema, vidi kako je napravila. Daj još jedan. Monika, odlična si. Tačno se vidi kad neko... ima iskustva i puno sve ovo radi. Onda sve one nepotrebne korake, znaš ono neke filozofiranje i sve ostalo... Ma nema više filozofiranja. Skratim. Dosta sam filozofirala. Sa što jednostavnije i da ima da se jede. Znači tako je. Ono, toliko brzo živimo da više... Jeste. Nema više provedenja. Jedino što sarma treba da se kuva 5 sati i bez toga ne priznajem ništa. Ostalo može sve. Tako je. Hoćeš da poneseš tamo nekome, onda ćemo mi probati ovdje. E, dok nosiš ovdje da pogledamo i tvoj Instagram profil. Zove se Zlatni tiganj. I onda, šta ti je ovo tu? Ovo, pužići sa... Pizza pužići. Pizza pužići. Dobro, lepo izgleda. Ajmo dalje. Šta još ima? Ovo je nešto sarinski. To je musaka od pire krompira. A u čemu ti je to? Pa one kao sač. A, vidim da je tako, zato mi je zaličila. Odlično. Pasulj, Tamara, jedi ti se. Prebranac. Boga mi meni se jede. Sad je vrijeme za takve stvari. Jes. Da. Imaš neki dobar recept za prebranac? Imam. Koliko luka, toliko pasulja i to se lijepo pasulj skuva. Luk se izdinsta na masti. Doda se biber u zrnu, običan so, začin, beli luk obavezno, lavorov list i sve u rernu. Sva voda da se iscedi i gotovo. Evo vam nikad brži recept za prebranac. Odlična si. Zlatni tiganj na Instagram profilu i tamo ćete naći Moniku i sve ove odlične recepte. Ko je probao, neka mi kaže. Bravo za Moniku, za snajku. Stvarno predivno nešto. Podsjeća me na musaku sa piletinom i spanaćem. Divno, stvarno. Baš je ukusno. Svaka čast. Bravo.
Nego Monika, niti jednostavnije, niti ukusnije. Slažem se. Svaka čast, zlatni tiganj. Družit ćemo se mi još, da znate da ste uvek pozvani, kad god dolazi Monika i vi. Hvala. Svekrva i Snajka i zlatni tiganj.